nekoliko dana iza toga krene Mita kao dobrovoljac. O njegovoj priči ni majka ni sestre reč nisu rekle. Nisu ga zaustavljale, jer su tako svi bili odgojeni tada. Dala mu je torbicu, unutra osnovne potrepštine, zna se šta idu, čarape i to, parče samuna i to, 20 dinara, blagoslov i savet da se čuva. Ostale su 5 žena na imanju. Mita je našao se sa Miladinom u Mitrovici Srpskoj i dalje su isti u okviru Moravske divizije išli zajedno. Iz ovog Đovanija, kako se zove, da, ne, prvo da kažem da neću da pričam o svo onoj kiši koja je pratila uspeh. To je Mita napisao sve u memoarima, i ledenu kišu, i prelaz preko Albanije, sve muke koje su ih čekale, i one Vaške, i Arnaute, i sve živo, nego kad su krenuli iz San Giovanija, da, brodom, u Brindisi. Kao što je kolega rekao, baš ih tamo nisu Italijani najbolje primili, to je napisao kako su ih dočekali, ne bih o tome. Otišli su vozom do Francuske, ušli u mesto Moden i tu, kad su se malo poravili, putevi su im se razišli. Miladin je po tom sporazumu između francuske vlade i srpske prosleđen u Žozije, u taj đački bataljon. Pošto on imao završenih 7 razreda gimnazije. Tamo je osnovana ta specijalna škola gde su vojnici pored vojne obuke imali učenje francuskog i završavali školu koja im je nedostajala. Tu je, znači, godinu dana imao Miladin na raspolaganju u Žozijevu da to završi i završio uredno. To je počelo tamo 28.12.15. su krenuli, a 16. 17. su u Žozijevu učili. A završeno je kompletan rad 12. novembra 17. Naime, taj problem o kome je kolega pričao, Ministarstvo vojske je motivisano potrebama fronta tražilo vojnike, a Ministarstvo prosvete, imajući u vidu dugoročno potrebe države, jer im je bilo jasno da nema moderne države bez obrazovanih ljudi i trebala im je ta elita da vodi zemlju posle. Uglavnom, tu godinu, pre nego što je rasformiran đački bataljon, Miladin je tamo učio i uz pomoć zapisano je zahvaljujući francuskom društvu Srpski narod u Francuskoj, komandantu đačkog bataljona i šefu prosvetnog odeljena, postignuto je da svi đaci koji završe školu, nisu svi završili, da odu dalje na studije na fakultetu. Zašto nisu svi završili? Pa nije bilo puštanja, trebala naučiti pod velikim pritiskom. Nisu oni tamo baš uživali. Imali su godinu dana, zavisno svojih sposobnosti, da u uslovima gde im stalno visilo to nad glavom, hoće li ih vratiti na front ili ne, da nauče jezik i da uče školu. Nisu svi izdržali, neki jesu, i to je, znači, što ja imam podataka. Pošto ti spiskovi koje je bio, računa se da je bilo oko 370 u Žozijevu đaka, ali spiskova nema. Možda ih negde ima, ja ih nisam pronašao da je neko to dao. Dakle, imamo ovako, Miladin je u Žozijevu bio 25. februara, to je ona slika tamo u vojničkoj uniformi, na onom panovu. 17. godine
u uniformi vojske stoji moj deda Miladin. S puškom kako i dolikuje, naravno, deda Miladin. A već 25. jula on je u Lionu, to je ona završna slika, našao se sa Mitom i sedi, Miladin sedi, a Mita stoji, pošto je mlađi, pored nje. Iz toga možemo da shvatimo da, onda imamo ovaj sertifikat ovde, vidi se, to je bio Akademija nauka, tako su zvali, to je dobio Miladin nakon godinu dana 18. Što će reći da je on te godine pripremao se, to su bili prijemni ispiti, on je položio, bio jedan od 39, nisam rekao, koji su u prvoj grupi položili i došao tu. Jer koji nisu bili u toj grupi, oni su vraćeni ili na front, ili negde drugo. Dakle, on je to položio i time mu je, kako piše, priznaje mu Akademija nauka da je dostojan da se upiše na fakultet. Posle toga on je upisao medicinu, tu sliku nažalost nisam doneo, ima jedna lepa slika studenti u Lionu, a ova poslednja je u uniformi kasnije, Miladin jeste. Miladin je znači te 18. upisao, a 23. je završio medicinu u Lionu i vratio se u zemlju. Imao je čin rezervnog kapetana prve klase i 4 odličja, a dobio je i odrednicu u biografskom leksikonu Zlatiborskog okruga. A Mita, njegova je priča zanimljivija. On je posle tog karantina u mestu Modan, znači on imao samo osnovnu školu. Upućen je vozom, dakle još uvek pod kontrolom države, nije išao sam. Bio je znači u režiji države koja je poslala tek sa osnovnom školom, negde, poslan je u mesto Villefranche preko Grenobla. Pa pošto nije hteo, to on kaže nije mogao sedi džabe da jede, javio se da radi, pa prvo u fabrici obuće, pa municije, pa hemikalija i tako dalje, kartonaže, po 12 sati dnevno u 2 smene, svaki dan, sem nedelje, ponekad i nedelje. Bilo je ratno stanje i Francuskoj su trebali ljudi za rad. I celo vreme je, piše, tražio da nađe školu u kojoj bi se upisao. Dakle, želja za obrazovanjem ga nije napuštala. I uz pomoć jednog beogradskog gimnazijskog profesora koga je našao, posrećilo mi se i stupio je u neku jednogodišnju skraćenu školu za mlekarstvo i sirarstvo u Mamirolu, gde je takođe radio 12 sati, sa 2 sata za učenje, za stalni hran i završio s najboljim uspehom. Naravno, dobio diplomu majstora sirara i odmah se zaposlio kao poslovođa u onoj mlekari tamo kod Bezansona. Nažalost, radio je samo 3 meseca. Čim je čuo da je oslobođena Srbija, ništa ga više nije moglo da spreči da se vrati kući. Bez obzira što su mu nudili tamo dobra plata i sve, ali mora. Upućen je u Nicu, no kao da mu nevolja nije bilo dovoljno, u Nici dobije špansku groznicu. Ko ne zna šta je to, prva pandemija gripa u kojoj je više izginulo od toga nego u ratu. On je, čim je video prve simptome, to je, bar po opisu, jako brzo uveče je to video, krenula temperatura, on je odmah otišao prije gazdarice, sve pare koje je imao dao je da ga leči. U Bunilu je, kaže, bio jedno 7 dana, 20 dana je ležao i nakon toga je krenuo da nađe brod kad je ustao. Poslali su ga u Toulon, tu su ukrcao na brod
odatle u Dubrovnik, Slavonski Brod, Zemun, pa pontonom u Beograd gde ga dočekala decembarska košava, blato, glad i pustoš. Ničeg nije bilo. Svratio u Zlatno Burence i tu je dobio rakije, ničeg nije bilo za jelo. Ispamo na podu, naravno. Onda je otišao u Ministarstvo finansija da uzme novčanu pomoć, nije imao para za hranu i put do kuće. I sad ga je sekretar ministarstva, kad mu je proverio znanje francuskog, odmah tražio da stupi na posao kao činovnik tumač u upravi državnih monopola u to vreme. Na uporno navaljivanje Mita pristane uz uslov da bude mesec dana kod kuće. Tako je dobio dekret o postavljenju i objavu 30 dana odsustva. Pa je sutra krenuo kući, prvo nekom lađicom, pa pešice preko Brenovca, Lajkovka, Slovca. To je opis kako je išao, to treba čitati. Sa nekim rabađijama, volovskim kolama do Valjeve, smrzavajući se na senu, pa u nekoj kafani je tu pao i prespavao ceo jedan dan i zatim pešice do Ražana. Moram da kažem, po onom što sam ja čuo, u Ražani i 6 brdskih sela nije bilo kuće koja nije imala crnu zastavu. A uprkos ratu, tifusu, epidemija, a ugarskim vojnicima, gladi i svim nevoljama, u kući su nam svi ostali živi. 4 žene, 2 dece, i Mita, i Miladin, svi preživeli. Koliko ja znam, jedina kuća u blizini, ali eto. Radost i suze, i sad svestan svojih obaveza, Mita je otkazao posao u ministarstvu i preuzeo brigu o porodici i imanju. Jer deda je još tamo studirao, znači neko je morao da se brine. Do kraja Drugog svetskog rata radio kao opštinski delovođa i bio član mirovnog veća 30 godina. Dobio je odrednicu u biografskom leksikonu Zlatiborskog okruga i srpskom biografskom rečniku. Svoje doživljaje i događaje Mita opisao u memoarima koje objavio Istorijski institut kao građu od nacionalnog značaja.